Hapšenje milijardera i izvršnog direktora mreže Telegram Pavela Durova u Francuskoj pokrenulo je raspravu o moderaciji na ovoj aplikaciji. Pavel Durov optužen je pod sumnjom da je bio saučesnik u omogućavanju da ilegalne transakcije trgovina drogom, prevare i deljenje slika seksualnog zlostavljanja dece cvetaju na Telegramu. Da li su se to dileri droge preselili na Telegram? I šta je sa beogradskim, odnosno novosadskim takozvanim grupama na Telegramu koje su svojevremeno okarakterisane kao grupe koje prodaju razne vrste narkotika, koji kontroliše i zapravo kako sprečiti trgovinu droge u Srbiji putem ove društvene mreže? Mi danas pitamo advokata Ivana Simića, dobar dan Ivane, i detektiva, bivšeg pomoćnika načelnika uprave kriminalističke policije Dejana Radenkovića. Jesam li dobro rekla dobar dan? Jeste. sve kako jeste. Kažu da se nekada kupovina droge odvijala strogo preko kontakta, a danas to prosto ide preko pametnog telefona. Uključite se na aplikaciju, pitate, dobijete odgovor, poručite, dobijete robu, kako kažu. Pa, savremeno društvo napreduje, tako? Pa, prema tome, savremeni modeli, odnosno savremeni načini komunikacije imaju kako svoje dobre, tako i svoje loše strane. Tako da pošasti savremenog društva jesu upravo i to, da upravo i prije tog interneta. Nije internet, mi smo nekada mislili da kako internet dođe u svaku kuću na selu ili u svako selu, kao svaki zaselak, da će tu odmah da bude blagostanje, kako će sve da procveta i kako će sve da bude, ne znam ti nijakako. Prosto svi znamo da i relativno, ne tako davno, ali relativno skoro je i sam predsjednik Putin rekao da ko je stvorio internet? Onaj koga je kontroliše. Internet je stvorila svojevremeno CIA, verovatno ga ona i kontroliše, sada možda ne samo ona, nego i neki drugi oblici, da tako kažem, ili represije, ili ne samo represije, nego i oblici organizovanja, pa bilo da su oni u svrhu nekog društveno korisnog organizovanja, ili bilo da su u svrhu nekog dekadentnog, odnosno društveno neprihvatljivog, odnosno protivpravnog, zabranjenog ponašanja, ali svakako internet apsolutno više nije samo sredstvo i model, odnosno način kako da vi unapredite život, ne samo savremeni, nego sveukupni, već je apsolutno postao i sredstvo ne dekadencije, nego, kao što smo rekli, već i protivpravnog, odnosno društveno opasnog ponašanja. Pa tako i ovo što ste pitali. Znači, sve je moguće preko interneta. Na internetu možete sve, ali ne samo i na ovoj društvenoj mreži. Čekajte, kako je moguće da ovako cveta? Evo, znamo ko je stvorio Telegram. Kako mi znamo da cveta? Pa to... Uhapsili čoveka. Koga? Pavela Durova. Pa nisu ga uhapsili zbog toga. Pa evo kažu. Pa uhapsili su ga, zašto su ga uhapsili? Zbog čega? Evo zašto su ga? Pa ja ne znam, ja ne mogu samo da nagađam i mogu da licitiram, ja to neću da radim, zato što prosto to bi bilo neozbiljno. Znači, ja sam uvek govorio da ja nisam onaj žeton analitičar, ubacite u mene ovaj novčić, pa ja sad da pričam zašto su ga, ne znam, niti ne mogu samo da nagađam, ali nije samo, Telegram je možda i najkorektnija, najozbiljnija mreža, ako vi mene pitate. Šta ove druge, a preko ovih drugih mreža ne može ništa da se organizuje. Prema tome, ne bih ja bio toliko izričit da ove optužbe koje se njemu stavljaju na teret jesu zaista stvarne i ozbiljne. Šta je tu u pozadini, to je neko drugo pitanje. Da li je, ne znam, možda može da bude i čista poslovna konkurencija. Možda mu neko iz konkurencije smešta, kako bi ovi rekli, kako bi se to reklo, žargonski, a vrlo je moguće i da dolazi do onoga o čemu svi pričaju, a to je ograničavanje slobode govora i slobode misli. Jer na tom Telegramu... Što se na Telegramu govorilo da zapravo imate slobodu? Na Telegramu ste vi mogli da govorite... Imate slobodu. Mogli ste da se izjašnjavate i protiv COVID-a, možete da se izjašnjavate i protiv zvaničnog narativa koji se tiče rata u specijalne vojne operacije u Gazi, koja se sprovodi. Ne govorimo o Gazi, govorimo o specijalne vojne operacije koja se sprovodi. Tako da, bez bilo kakvih ograničenja mogli ste da imate tamo i slobodu izražavanja misli, i slobodu govora, tako da je vrlo moguće da je to jedan od razloga, ali kažem, to su opet licitiranje, ja ne bih mogao da licitiram, isto tako ne bih mogao da budem eksplicitan, niti da tvrdim da je
to mreža koja isključivo služi za vršenje određenih krivičnih dela kao što su, ne znam, trgovina narkoticima, tako dalje, pedofilija, sve ono što smo čitali u sredstvima javnog obaveštavanja. Jasno, i što smo mi također imali najavi. Ali to i jeste zvanična vest od kada su uhapsili Pavela Durova i zbog čega. Otkud da je toliko Telegram kao aplikacija toliko poverljiv i toliko podoban? U čemu je zapravo njegova prednost? Mi jako malo znamo o Telegramu. Pa dobro, primenjuje se i kod nas, definitivno. Znači, Telegram je, ajde kažemo, platforma koja je poznata po tome da ima, ajde kažem, snažnu tu enkripciju, odnosno zaštitu podataka o licima koje iznose podatke, odnosno razmenjuju informacije ili bilo šta, poruke preko Telegrama, i samim tim to praktično znači da može i da se sakrije određeni deo ili cela poruka od onoga ko nema određeni ključ za to, odnosno način da uđe u samu poruku. Mm-hmm. Ono što Ivan malo pre rekao jeste zaista tako, znači ne smemo da osuđujemo ni jednu mrežu da je ona stvorena radi zloupotrebe, pa ni Sky aplikacija koja je evo sada veoma popularna u smislu toga da su mnoge kriminalne radnje otkrivene, da su se razmenjivale poruke i neki sadržaj preko te Sky aplikacije, ona nije stvorena zbog toga. Mnoge korisne informacije su prenošene preko Sky aplikacije, ali naravno kriminal je takav da koristi sve ono što može zarad toga da ostvari svoje ciljeve. Tako je i Telegram u ovom smislu sigurno u jednom delu zloupotrebljavan i da su se razmenjivali upravo podaci koje se možda i njemu sada stavljaju na teret. I ja ne bih licitirao, ali zaista mislim da iza toga možda pre svega stoji ta njegova narav ili neka nesaradljivost sa organima vlasti, što i sami znamo da je on čak i otišao iz Rusije posle stvaranja, odnosno snivanja Telegrama, i da on jednostavno nije čovek koji nekako vrlo lako pristaje na saradljivost sa vlašću. Upravo i Sky aplikacija na taj način razotkrivena, zato što je osnivač stavljen jednostavno u zid i morao je da otkrije način na koji se... Ali pričamo ipak o aplikacijama koje su okupile dobar broj ljudi iz sveta podzemlja i kriminala. Dakle, ne možete takve ljude naći i na Facebooku i na Instagramu. Pa nemojte, ne razumemo. Dakle, sad ta... Pa evo, ja ne mogu to. Ovo što pričate je prvo vrlo paušalno, zato što za taj Sky neću da tvrdim. Taj Sky se vezuje. Ja nikad ne bi bio na tom Skyu, niti sam bio, zato što prosto nisam ni na jednoj društvenoj mreži. Za taj Sky Dejan je u pravu. On se vezuje za učinioce krivičnih dela. Ali verovatno je bilo i korisnika koji su... Pa bezbednostne agencije i u Americi su koristile upravo Sky razmenu podataka. To ne znam, ali sada da izjednačavamo Sky i Telegram i da tvrdimo tako paušalno, prvo to je neozbiljno. Znate koliko ljudi koristi Telegram? Znate koliko ima pratilaca taj neki Anatolij Šaraj, koji je ukrajinski disident? On ima preko 2 miliona pratilaca, recimo. A ja mislim da milijardu ima Telegram. A da li on ima profile na drugim društvenim mrežama? Ja govorim konkretno toj nekoj, druga stvar, pojedine institucije imaju svoje te profile na Telegram mrežama. I to je okej, pitam za ljude iz podzemlja. A čekajte, zašto je Facebook bolji? Nego kažem da je... A zašto je on sigurniji? A zašto je on sigurniji? Zato što je pod kontrolom globalista. A Telegram nije očigledno pod kontrolom globalista, ili jeste, ili hoće da se stvori privid da nije, to sve sad može da bude, ne mora da znači, možda je ovo i stvaranje privida da je Telegram sigurna aplikacija, da nije pod kontrolom globalista, a zašto je Facebook bolji od zašto je... Ja nisam rekla da je bolji. Zašto su Viber, kako se zove, WhatsApp i sve ostale, zašto su oni bolji od Telegrama, zašto? Ja nisam rekla da je bolji, ali mnoge milijardere i pojedine, mnoge kriminalce nećete naći na društvenim mrežama Facebook, Instagram, Twitter i tako dalje. A ima ih na Telegramu? Pa ja vas pitam. Ja ne znam, kako to mogu da znam? Pa evo sad, mogu da ste sada pomenuli. Na Telegramu postoji mogućnost, malo pre sam to rekao, da se zaštiti identitet lica koje koristi Telegram. I upravo zbog toga dolazi do zloupotrebe. Telegram sigurno, apsolutno nije nastao da bi se koristio za kriminalne radnje. Ali, naravno, kao i sve ostalo što se dešava svuda oko nas, jeste da kriminalci traže način kako da, na koji način, upravo
savremenom nekim sredstvima ili tako dalje, upravo sad pričamo o nekim platformama, da razmene određene podatke. Kažem, ponavljam ponovo, Telegram je pogodan zato što je mogao da zaštiti podatke, mogao je da sakrije poruke, isto kao i Darknet, da sakrije određene poruke, da ne može neko ko nema pristup njima da pročita sam sadržaj poruke. Zato je pogodan. Čovjek je napravio mrežu, a iza ovog njegovog hapšenja apsolutno sigurno stoji ta njegova nesaradljivost. To ja mislim. Tako ne je. Kažem, tako nesaradljivost. Zvuči logično. Tako dakle, je. Nesaradljivost ili... zato što određene službe, što opet ja sam policajac godinama bio i znam kolike muke zadaju kada se stvori neka nova mreža i kada ne može da se pristupi njima i da se jednostavno u službi suzbijanja kriminala da se dođe do sadržaja ja koje se razmenjuju. Ali ovdje dobro. Nije to u pitanju. Ali ja mislim da svaka mreža može se otvoriti. Onaj ko je stvorio internet, on verovatno ima i način da svakog onog korisnika, pa bio to pojedinac ili nekakva aplikacija, da ga kontroliše. To je moje mišljenje. Siguran sam da ovdje sigurno ne stoje francuske vlasti za njegovo hapšenje. To sam apsolutno skoro siguran, već da je to jedna šira i globalna priča da je verovatno Sjedinjene Američke Dobro, države. Dobro, ovo o čemu pričaju svi već dva dana. Ne, kad kažemo Sjedinjene Američke Države, treba napraviti po meni razliku između i suvereniteta, odnosno i građana Sjedinjenih Američkih Država, pa i jednog dela njihove političke elite i tih takozvanih globalista koji na neki način su i iznad samih, ne samo Sjedinjenih Američkih Država, nego iznad svih ostalih evropskih i svetskih vlada. To je očigledno, tako da kažem, neki neformalni sistem moći koji je toliko narastao i nadjačao sva nacionalna, ne samo zakonodavstva i centre izvršne vlasti, već je negde i na globalnom nivou postao toliko snažan epicentar ne samo ekonomske, političke, već i ove takozvane komunikacione moći. Jel danas je očigledno... Mislite na Ilona Maska? Ne mislim na Ilona Maska, ne mislim ja pojedinačno ni na koga, ali očigledno je da postoje reći ću i pojedinci, pa i nekakve, ajde da ih nazovemo, kvazi institucije koje nisu vidljive, koje nisu izraz suvereniteta. Kad kažemo suvereniteta, znači svako društvo, svaka država ima svoju zakonodavnu, ne znam, izvršnu, sudsku vlast, odnosno ima način na koji realizuje svoj suverenitet, odnosno, odnosno kako država vrši svoju vlast. Ali očigledno je da postoje takozvani centri moći, taj termin nije od juče, slušamo ga već 20-30 godina, koji negde ne samo da je izmešten, već je i, ponavljam, nevidljiv, odnosno nije najvidljiviji, a očigledno ima mogućnost da ne samo da, znači, da kontroliše, kao što smo rekli, izvršnu i zakonodavnu i sudsku vlast, već i da kontroliše savremena sredstva komunikacije, a savremena sredstva komunikacije neretko su snažnija i jača u odnosu na tradicionalne institucije i institute vršenja vlasti i suvereniteta, pa i demokratije na kraju krajeva. To što Telegramom još uvek smatraju da je to jedini necenzurisani protok informacija i slično ono što ste vi rekli, dakle, zapravo u nekom trenutku i pravi pometnju, ja ću se opet osvrnuti na to podzemlje, pravi li pometnju u policijskom vrhu? Kako da ne? Znači, ja sam to malo pre rekao. Upravo kada se desi pojavljivanje neke nove platforme ili policija u tom momentu, kad kaže policija, organi bezbednosti, svi ne mogu da dođu do sadržaja koje se razmenjuju, a koriste se radi kriminalnih radnji, naravno da to pride, što kaže, veliku pažnju radu policije i samim tim i ometa čitav proces nekog suzbijanja kriminala. I upravo zato ja sa tog aspekta kažem da je on zbog te nesaradljivosti verovatno i sada priveden, kako bi se i sam Sky, na primjer, je tako isto pridavao dosta muke organima reda, dok se on nije otključao, što bi rekli, i na kraju krajeva izašlo mnogo toga otključavanjem cele platforme. Ma nemate bezbedne enkripcije.
agresije, kako oni to zove. To ne postoji. To se kad tada se otkrije. Oni trenutno koriste to jer smatraju da je to bezbedno. Zapravo vam pomažu. Pomažu, ali zaista, znači, razmjena podataka koja sada ide savremenim tim sredstvima, odnosno, je velika, internetom je velika, zaista velika, jer, znate kako, evo ja sam imao, ajde kažem, i sreće da sam radio i u malim sredinama, jer sam jedno vreme bio načelnik i Leskovca i Požarevca, ne kažem da je to mala sredina, ali jeste manja od Beograda, gde sam ceo svoj radni vek proveo, i velike muke su nam pridavali upravo to što nisu razmenjivali podatke putem telefona ili porukama, već su se lično nalazili. Sada, kada su u pitanju velike trgovine narkoticima ili ljudima, što je tako prioritet svih bezbednostnih službi ili dečije pornografije ili ne znam, pranja novca, to se koriste sredstva upravo ovako kada se u tom momentu, kada oni procenjuju da mogu da razmene na bezbedan način. Ali ono što je Ivan rekao, ne postoji to. Kad tada, ako u tom momentu ne, vrlo brzo se sigurno to razotkrije i sve to... Znači, vraćamo se na tradicionalno, je li tako? Na javku, kako ono kaže? Pa javku, to je nešto što... Preko tarabe da se nađemo negde i to je to. Nećemo znati jer se mi ne bavimo kriminalnim. Kako su Skojevci ilegalci komunicirali? Lozinke. Lozinka je, kako ono veš u filmu Walter Brani Sarajevo? Vetar je... Iako je to, onaj ko je stvorio internet, taj može da ga kontroliše, nemojmo da imamo iluzije. Internet je po meni najveća pošast savremena, po meni. Ne kažem da sam ja. I internet i sve ove društvene mreže su pošast. Telegram meni jeste malo simpatičniji, zato što je malo drugačiji od svih ovih koje na kraju krajeva ja ni ne poznajem. Ja nikad nisam bio korisnik ni Facebooka, ni Instagram, ajde sve ove aplikacije. A se u poslu, u advokaturi, pozivate nekada na Telegram i na nešto do sada? To što bi se pozivao, ja kako da vam kažem, ja što bi, pa nisam ja... Ne znam, možda se branili nekoga koja je imao susret sa Telegramom. Oni ne daju podatke. Kako da vam kažem, ja sam ja i postoje vi u predmetima, čitate tamo od te Sky aplikacije i tako dalje, pa... Mislim, svako ima pravo da koristi koju god hoće aplikaciju, to nije zabranjeno. To je jasno. To apsolutno, znači, ne znači da je zabranjeno ono što nije izričito dozvoljeno. Ne treba nigde da piše, ti možeš da, ne znam, kao ako se obavljaš ovu delatnost ili onu delatnost, da imaš, možeš da koristiš ili ne možeš da koristiš neku aplikaciju. Pa kažu kao dozvoljeno je, ti apsolutno možeš da koristiš svaku aplikaciju, pa ona je, kako da kažem, internet je postao paralelni svet. Pa danas ako niste na internetu, vi ne možete da realizujete svoje osnovna prava. Sad će od novembra nećete moći da putujete u Evropu ako ne popunite neku aplikaciju. Znači, nema, znači mora da... Pa od sledećeg godine će biti da morate da zatražite dozvolu da uđete u Evropu, a kao nema bezviznog režima. Tako da, a da ne govorim sad ova e-uprava i ovako ove stvari, pa vi u katastar ne možete danas da podnesete nikakav zahtev ukoliko niste onaj registrovani korisnik. Dakle, a pričamo o zaštiti podataka. Šta smo tražili, to smo i dobili. Svi smo besomučno i nekritički čeznuli da budemo sve prisutni u tom virtualnom svetu. Dobili smo virtualni svet u svakodnevnom životu i to u takvoj meri i na takav način da bez njega više ne možemo, ne samo da funkcionišemo, nego ne možemo da realizujemo elementarna ljudska, građanska, odnosno svoja lična prava. I to je prosto tako. Onaj ko je to projektovao pre 20, 30, 40 godina, upravo je došao na ono što je hteo. Moje ključno pitanje je bilo da li se trgovina drogom preselila na Telegram, konkretno na internet i tako dalje. Preselila se na internet, ali ne samo isključivo na Telegram. U tome je odgovor... Ma nemoj, mislim, vi sad verujete Macronu, ja njemu ne verujem ništa. Ja dajem paradigmu, stavljam. Ja da verujem Makronu, ne bi vas volao. Meni on kad kaže da je ovo plavo ovde u vašem studiju, ja bi se zamislio da li jeste. Pustite vi to. Ja sam vas pitala najjednostavnije moguće. To zvanično objašnjenje da je on saučesnik u izvršenju krivičnih dela. Mislim, to je prvo... Šta je sa Dark Webom? Zašto se Dark Web toliko, da kažem, pominje u tom nizu kad se pominje i Sky? Malo pre smo ga, to je tamo stranica interneta i ona se upravo, ajde, najpristupačnija je bila i ono što smo znali i pre Skaja i pre Telegrama i tako dalje, postojanje tog Darkneta. Za ulazak u Darknet je potreban poseban softver. Kada uđete u Darknet, vi možete da
ajde pristupite određenim stranicama, ali ne možete svim. I za određene stranice mora da postoji posebna IP adresa kako možete ući u sadržaj tih stranica. E, upravo taj, to znam jer iz svog vremena znam, jer smo mi to zaista vrlo radili i kažem, stalno pohvaljujem rad odeljenja za visokotehnološki kriminal ministarstva koje i dobija velika priznanja za sve ono što je radilo. I tužilaštvo, tako je, i Branko Stanković, da. I svih njegovih, njegovih zamenika, odnosno više ne zamenika, javnih tužilaca. Tako je, zaista, izvinjavam što to nisam spomenuo. A ko daje odobrenje da se može pristupiti dark webu, ako sam dobro razumela? Nema odobrenje, pa to je način komunikacije kad neko želi, kad uđe tu, on može da komunicira. I tu je zaista, na tim stranicama se odvijaju velike kriminalne radnje. Znači, tu se i poziva i na atentat, i može da se izvrši, da se pronađe atentator, može da se pronađe ko trguje narkoticima, može da se pronađe ko trguje ljudima itd. itd. Upravo je zadatak svih ljudi koji ne samo u našem ministarstvu unutrašnjih poslova, već i drugim razmenom podataka između zemalja, međunarodnom policijskom saradnjom, da se dođe do podataka koje se razmenjuju preko... Pa je li teroristički napad u Kroku City organizovan putem Telegrama? Sve. Eto, ajde sad da budu, mislim, krivo sedi pravo zbori i govori. Znači, ali taj teroristički napad je, to je najveći, to je jedan od najmasovnijih, odnosno najbrutalnijih terorističkih napada o kome više niko ne govori. Pre samo 2-3 mjeseca, ja sam tad bio, recimo, baš u to vrijeme. Ali rekao ste malo čas da vam je omiljen Telegram. Pa šta ti ima veze, što je meni, ja nisam rekao da mi je omiljen, ja sam rekao da mi je možda malo više simpatičniji u odnosu na ove globalističke aplikacije, ne znam, pa šta na Facebooku ne možda kažete ništa protiv korone, niste mogli da kažete, šta izađe i kaže, ne znam, oni tamo, ja sam ih zvao, tada sve, sve te, šta ste vi mogli da kažete, a šta, do čega smo danas došli, što se tiče korone i vakcine? Jo, nemojte, molim vas, pa ne, da se vraćamo ponovo. Došli. Ne, samo na... danas diskutujemo, danas za sutra. Znači, danas jedno, sutra drugo, preksutra treće, šta? Znači, ako već danas diskutujemo o tom Telegramu, jeste. Znači, zvaničan, to je zvanična informacija, zvaničan podatak. Čak su i ovi atentatori, odnosno teroristi, priznali da su angažovani putem Telegrama. Ali, to ne znači da je ta aplikacija stvorena radi vršenja. I ne možemo da i pripisujemo ono što su zvanični organi postupka bilo koje države, pa neka su i francuske države, nebitno, sad govorimo organima postupka, ne govorimo konkretno o jednom političaru, organima postupka ipak moramo da verujemo, ali ako im ne verujemo, onda sve ode dođe vola, složit ćeš se sa nam ili ne, takvi su kakvi su, moramo da im verujemo. Ne možemo mi sad nekritično nekritički da stanemo na stanovište onoga što su organi postupka zvanično objavili, zbog čega su protiv nekoga sproveli krivični progon, odnosno otpočeli neki istražni postupak i odredili takozvano policijsko zadržavanje. Čim to policijsko zadržavanje se nije pretvorilo u neko dalje zadržavanje, Boga pitaj šta su se oni tamo, da su oni tamo našli, evo da privedemo kraj. Samo zaključak je na vaš odgovor, na vaše pitanje da damo odgovor. Znači, da, postoji velika zloupotreba ne samo Telegrama, već svih internet mreža koje se pojavljuju i koje su nam dostupne. Upravo za kriminalne radnje koje smo malo prespomenuli, koje su najteže. Upravo krijumčarenje, droge, trgovina ljudima, pranje novca i dečje pornografije. To su prioritet rada svih policija sveta i to je nešto što je neminulo. A nekada su se dijene u štampanim sredstvima javnog obaveštavanja ili ti, kako se to danas kaže, štampanim medijima, ja više volim da kažem štampana sredstva javnog obaveštavanja, novine nekadašnje, nekada su ljudi znali, odnosno čak i kriminalci pa i teroristi da komuniciraju putem objavljivanja oglasa. Tako da su i to bile poruke skrivene, neskrivene, lozinke i tako dalje. Možda toga ima još, je li tako da je? Pa ne možemo da kažemo da je glavni odgovorni urednik neke novine saučesnik u izvršenju nekog krivičnog dela. Ne možemo, to se slažemo. Evo, na kraju smo se složili. Ja se sa vama uvijek slažem. I ja sa vama. Hvala vam mnogo, je bilo zanimljivo razgovarati sa vama i uvijek čovjek sazna nešto novo. Hvala mnogo na današnjem gostovanju.